Do sada je na konkurs Pirotski kej Lepota i inspiracija prijavljeno oko 60 radova 25 autora. Galerija je konkurs raspisala u saradnji sa lokalnom samoupravom povodom Dana grada. Zaista smo zadovoljni odazivom i ljudi su oduševljeni, svakako da je to naša zaista prava inspiracija kej. Svako ko želi da malo udahne vazduh, da prošeta, on je na keju. Neki su odrastali, neki su sticali svoje prve ljubavi, mnogo toga se dešava na keju i upravo ti utisci su sada kod nas na slikama u tehnici ulja, temperi, ali imamo najveći broj fotografija. O najboljim radovima odlučivaće komisija. Konkurs traje do kraja nedelje. Iza toga ćemo pripremati izložbu i ja se nadam da će ona po onome kako smo i dogovarali biti ili 25. decembra ili 28. na sam dan grada. Postavka radova sa ovog konkursa biće poslednja izložba u Pirotskoj galeriji u ovoj godini.